Isekli smo luk, ne presjetno na kriške i na pola, slanina, kobaje. Inspiracija se pretvorila ono što treba. Tanjirača, sad ćemo da je očistimo, vatra je spremna. Pa idemo, evo malo. Ne, moraš da spustiš. Dole. Jel ti treba još trepo? Pita, možda će to da se zalije ili lepkom ili Sad ćemo da malterom. očistimo tanjiraču tradicionalnim načinom. Slaninica, bila je lepo podmazana, ali opet, viš, znači lepa. Obrisali smo je papirom da skinemo prašinu i nema puno ljaštine, ali ipak mora da se dobro isprži tanjirača. Dobro. Ovo ćemo ostaviti sa strane za neku mačku. Da, se lepo usijala i očistila. I lako je vratiti da ne dignete pepeo. Papir masan tu. Sa slajnicu A koju ćemo da već jedemo. druga priča, liči. Druga dimenzija skroz. Ovo će brzo da ide. Kada od papriku, krompir, a? Da, može. Ovo ćemo da sterenamo pire krompir sa šljivom. Da se dobro ispeče slaninica. Okrećemo slaninicu. Da zažarimo dobro. Ostaje masti, da je čista slaninica kao suza. Malo. To blaže da bude pisko makotina pravo. Slanica je pri kraju. Da je dobro zažarimo samo. To je to. Mast je pustila ono ko nam treba. Za kobaje, za pivo i za lukac. Još malo. Što ja volim ovdje da kuvam. Ovdje kuvam na 50 stepeni. Evo još jednom dok krenemo slaninicu. Zažarila se s druga strana. I krećemo dalje. Uleže ga repariramo. Slanica je gotova. Reš. Biće bombona. Sad ovdje. Izvodimo ovo da ne gori. Ovdje. Ide luk. Ovdje treba da se Opa! treba ono da vučemo od merdevina. Ide Da luk. napakujemo ovdje. Poslije znamo da je usred. Malo da ga izmišljamo. Postavimo onu dugat gore i to bi bilo to. Ovo je velika temperatura. Mora da se meša. Kako dobro čvrsti i prsti, a? Lepo, kada ispadne. Ćemo da vidimo. Lepo. Sad ćemo da vidimo. Sad ide malo piva. Da Sad dodamo malo piva i malo vode u luk. će to biti kad naćete piva slatko. A? Će to biti slatko kad se naćete. Da. Mora da bude u balans. Ako nije balans, onda će da bude disbalans. Sad ćemo luk da skuvamo u pivu. Sad ćemo da nesemo malo soli i bibera. Da to malo poboljšamo. Tu u sredini neka krčka. Malo soli i kobasice su slane. Bibera puno, koji uvek. Tako. Ne može pivo bez bibera. Još kad bi ljutu neku našli, to bi bilo idealno. Sad ovo. Ovo izlazi predobro, isparilo je. Sad će dodamo još jednu turu piva i vode.
Ko? Malo inspiracije, aj zdravi bili. Idemo, brm, brm. A vi ne verujete da su građevinski radovi, a? Od inače treba doći sem sada, ali ja nisam zaboravio, nisam kupio. To ako malo nešto gori, to ćemo sve sa pivom da samo mi to malo... kakav pire od luka, ej. Još malo, taman ovo da ispari. Ko? Sad ćemo, ovo mi je sad pala, sad ćemo malo da ih zapečemo. Malo samo, što bi rekli 100 grama. Malo samo da se zareše. Prije kuvanja. Dok ovaj luk se njih malo da gremo. Evo kakva je vatra. Zadovoljavajuća. Pratite kobasice, vode iz gore. Mi smo uzeli prodimljene kod naših poznatog mesara. Možda vam neka kažem gdje i šta je. Ne smete nikom da kažete. Tako je, bre. Gori vatra. To sam ja naručio kod Spremno je. mene na ispraćaju. Spremno je. Idemo sad. Toliko pivo, zarad malo kobasice. Bolje da ti njima to da pivo da popiju. Ima i da se pije. Nešto si prošao dve zime. I ovo prošlo, ovo je dobro uloženo. Crnja me ruka, ništa nisam ostala od zimnike, Bože deto. Sa sve u pivo. Nisam paradajz, moja. Okrećite pomalo. Prigurke. I ona Zora, Idemo Zora me gleda. grčkanje. Kalamar. Grčkanje. Gledaj kakav se sos ovdje sprema. Sad ćemo da izvadimo kobasice. Znači još jedno kretanje. Ovo je spremno pa ćemo da skinemo sa vatre. Da se ne vidite ovi ukusi. To sve skupite. Ovo se malo zagorelo. Ponati šta se ovdje skupili, nema što svoje. Pa vi ovo ne može ni da zamisli. Ovo ne može ni da zamisli. Još koji minut. Sad ćemo da izvadimo ovo, kobasicu. Kobasica je odlična. Vadimo kobasicu. Ovo ćemo da ostavimo još malo da se zgusne. Sad ćete da vidite. Dobro.
sad ovo sve ovako vučete u sredinu, sve. Ovo možda stružite kako hoćete. Ovo sve u sredinu, ovo je dovoljno zgusnuto, treba će nam možda i još tečnosti. Znači sva mast od kobasice, sva mast od slanine, sva mast od... Ovo je ekstremizam i renesansa rođena. Ovo mora se skine odmah. Dobar sam. Kako? Vatrica mi kaže, ju kako miriši. Sad vratimo to sve da se ugre. Treba li belo? Ne, treba, evo upravo smo je uspostavili. Voda u kojoj smo kuvali krompir. Blago. Malo da se zagre. Znači, svi oni sokovi i voda od kuvanog krompira. I tu sad dodam, skuvali smo inače krompir, obično skuvate krompir kako god hoćete. Šti kako ovo miriši. Ide još malo. A sad ne znam da li smo kako smo pomirali ovo, da li malo ono ovako. Još malo. Evo ga. Mislim da... Sad sav krompir u tanjirač. Da je onaj tu bit, da je krenuo kao gore. Ali pod libelu je... I onda pravimo pire. Ovdje može još bibera. Bibera može uvijek, sad ću da probam da li treba soli, ja mislim da ne treba. Pa ćemo da probamo. Da povadi se ono, Mora se proba malo da ima koliko slana. Peskarnika i ovo. Dobro, nešto. A cement se treba? Pa treba, imam ja sad. Sad sam ja kupio, imam. A tu ne treba više od 2 džaka cementa. Sad da se ne bi prekuvalo, da ga izvadimo. Sad kako? To si dižemo ga. I kameni. Vi ćete to da preturite. Aj, pusti. Dođi s ove strane. Može? 2, 3. Tu na trapu. Predobro miriši. Može ubaciti malo belog luka, ali pala je noć i ja ne želim više da se zezam. Ovo je u redu. Sad uradimo. Uzmemo kobasice. Ostaješ na kobasicu jednu. Kući da ti spakujem. Ma, idem pravo kući, deć. Da ti spakujem jednu da nosiš tebi i gospođi za večeru. Ajde. Ne može tako. Sad vratimo kobasice. Podređili smo kobasice, sad vratimo slaninicu. Da pijete, ja ću da ustanem s kom kafu i da krenem. Da vas pozdravim. Mi ćemo da jedemo, a vi sad ne možete ni da zamislite.